Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Nalazimo se ispred slačionice našeg prvog tima. Autobus je parkiran, a to znači da ekipa kreće na putovanje. U ovom izdanju emisije Tema dana pozabavit ćemo se time kako zapravo izgleda jedno putovanje i koliko je odgovoran posao našeg vozača. Bojan je naš gost, imaćemo priliku da porazgovaramo sa njim o tome koji su najveći izazovi kada vozite fudbalere Crvene zvezde, tako da će ovo biti jedno uzbudljivo i zanimljivo putovanje, a vi ostanite sa nama. Boki, pre svega hvala ti što si nas ugostio na svom radnom mestu. Evo, možeš li za početak da mi otkriješ kako to izgleda priprema za jedno putovanje naših fudbalera, ovog puta konkretno na utakmicu? Pa što se tiče što kao pripreme, znači posle svakog gostovanja i vraćanja sa puta, znači već sutradan oko između 9 i 10 ujutro autobus je spreman za nove izazove. Tako da mi smo uvek, ja sam uvek spreman što se mene tiče. Tvoj posao je izuzetno odgovoran. Šta je ono što je najvažnije kako bi putovanje prošlo bez ikakvih problema? Pa sama reč što kao vozač autobusa mi je, dakle, velika odgovornost. Ja sad s obzirom što kao da vozim, što kao slobodno mogu reći da vozim, dakle, najveći klub na Balkanu, odgovornost je još veća. S druge strane, kad radiš posao koji voliš, već tu nema, znači, neke, da kažem, nauke. Momci su stvarno tu korektni i, što kažem, ono, poštuju oni mene, ja njih još više, tako da tu problema nemam. Najzaslužniji što kad za ovo moje, da kažem, imalo je tu i treme, imalo je svega. Goran Egić, on je od prvog dana sa mnom, bio je uz mene, tako da imalo je su tu, ono, i šale na moj račun, ovamo nam, ali opet, Bože moj. Ko tu prednjači sa šalama, možemo li da čujemo? Pa sa šalama najviše prednjači Mića Ivanić, on je broj jedan što se tiče. Možeš li da nam otkriješ kako to izgleda? Pa, ne bi se. Pitaćemo i njega da čujemo šta se to događa u toku putovanja, a s obzirom na to da imaš bogato iskustvo u svom poslu, možeš li da nam kažeš koliko dugo si na ovoj funkciji i da mi kažeš, znaš li možda koliko si kilometara prešao sa ovim autobusom? Ma, što se tiče kilometara, znam, to je 182.000 sam prešao, znači, bukvalno sam od prvog dana u autobusu, znači, eto, samo što je došao autobus iz inostranstva, znači, do ovde, znači, bio je na neki 700 kilometara, sve ostatak oko 181.000 ja sam prešao. E sad, što se tiče utakmica, ako uzmemo u obzir ove, da kažem, domaće prvenstvo, domaći kup, prijateljska utakmica i evropska utakmica, zdravlje Bože, u sredu će mi biti jubilarna 500. utakmica. Počestitamo ti taj lep jubilej, evo, unapred, a možeš li da mi kažeš koje je to najdalje i najteže putovanje, a koje je neko najlakše, na koje najradije ideš? Pa, najdalje putovanje u Novi Pazar, ali najteže putovanje je Ivanjica. Zašto baš to? Pa Ivanjica, kad krenemo, znači sam i 10 dan ranije, spava se u Požegi, već tu si na pola puta, od Požege do Ivanjice opet imaš i nikad stiće. A kaži mi, eto, spomenuo si Mirka Ivanića kao nekog ko se najviše šali. Kakva je uopšte atmosfera u autobusu kada se ide na utakmicu? Pa, kad sam, ono, sam odlazak i oni su se pripremaju, znači imaju neke svoje rituale, znači, mislim, ono, šale se, ali nije to to, kad se vraćamo. Taj deo nas više zanima, kako izgleda proslava pobjede u autobusu? Jako lepo. Ko je najveseliji? Pa svi su, ali opet što kažem, mislim, ja gledam svoj posao, ne gledam u njih, ali čujem glasove, dobacuju, svi su, Borja najviše dobacuje, znači njemu, ali dobro, Boki je naš, tako da. Sigurno je lepši taj povratak kada se slavi od samog autobusa. Jeste lepši, pa mislim, i meni je lakše sve. Onda ja idem po svome, oni su na svome i niko nikom ne mora niti smetno. Naravno, šala je šala. A da li pamtiš neku utakmicu i neko putovanje koje ti je ostalo u posebno lepom sećanju? Posebno lepom sećanju, što kao najviše mi je ostalo kad smo osvojili, kad smo, ono, da kažem, zvanično postali što kao prvaci i povratak iz Kruševca uz, da kažem, uz naše navijače.
koji su nas pratili cijeli put, ono, duž od Kruševca do Beograda, znači uz baklje, vatromete, sve to mi je bilo baš najinteresantno. A možeš li još samo da mi kažeš kako ljudi reaguju kada vide ovaj zvezdin autobus? Eto, spomenuo si i navijače i baklje, znamo da se to često dešava. O, često se dešava, znači, ali ono, naši navijači se javljaju na svoj način, ovi protivnički na svoj način, tako da lepa je što se tiče našeg navijača, ono, dosta se i poznajemo i van svoga, tako da prelepa. Koji je to najlepši deo tvog posla, možeš li još da nam otkriješ? Najlepši deo, pa ja što kaže sada živim, što kaže svoj san, znači ostvarile bi se neke želje, ovo mi je baš. Kao kada igrači na terenu osvoje trofej, to se prenosi na sve ljude koji rade sa njima, pa pretpostavljam da je to možda neki najlepši deo. Pa i ja osjećam svoj neki deo odgovornosti, što kad je loše i kad je dobro. Kad je loše, ja isto sebe krivim, da sam ja negde pogrešio u tom našem putovanju, a kad je dobro, onda dobro i mene. I to su drugi da pohvale. Ono što možemo da vidimo ovde jeste da naš autobus sa ovako crven, sa grbom, izgleda fantastično, i još da nam kažeš kakvi su to uslovi za rad ovde. Uslove, to je što kada je prelepi. Znači, ja istotno pokušavam to kada i njima udovoljim. Od prilike se zna se šta ko voli, šta ko. Čak smo što kao ono i mogu i da gledaju naša Zvezda TV, mogu da gledaju i u busu. I to smo im obezbedili. Sve imamo. Samo da su oni, nek pokažu oni na terenu šta znaju, a ostalo je moja briga. E pa hvala ti pre svega što si izdvojio vreme da popričaš sa nama, hvala i što uključiš kanal Zvezdine televizije našim igračima, a evo za kraj još, koji je to najveći hit ovog autobusa, koju muziku možemo da čujemo ovde? Ili će to ostati taj? Pa neću ostati, oni imaju što kao svoju muziku, a što se tiče, ja dokažem, po meni Srnić ima najbolji izbor. Pohvalit ćemo ga i evo, nikako da završimo razgovor, ali gde ko sedi i ko ima posebno mesto u autobusu, moramo i to da otkrivamo našim gledacima. Znači, u prvom redu su što kao šef stručnog štaba, pored njega pomoćni treneri, a jedino Nenad Milijaš ima svoje mesto koje niko ne sme da bude. Zanimljivo, mi ćemo malo još da prođemo kroz autobus da vidimo kako se to naši igrači pakuje, sada ćemo da to ostavimo da se koncentrišeš pred putovanje, još jedno da ti se zahvalimo na ovom razgovoru. Hvala i vama i veliki pozdrav za sve u Zvezda TV. I kogod te vidi može da se javi. Naravno, uvek.